I ćao Aleksandra, ćao Tigre. Pa evo, drago mi je da vas vidim za početak zajedno. Evo, to mi je drago za početak, a onda sad da mi kažete u kakvom ste odnosu. Je, pa što se tiče odnosa, u istom su odnosu kao što smo ostali u Iriju. Pa ajmo da raščistimo. Da li je to ljubavni, drugarski, ono, kako kažu u Englezi, friends with benefits? Da, bravo. Mislim da je to ovaj definicija našeg odnosa sa posebnim... Potrebama. Ne, potrebama, to ću da izostavim. Povlasticama, ali povlastica da sedimo zajedno i da provodimo vreme zajedno. Sad, jeste teško, ja moram da kažem sa moje strane, zato što sam ja rekla da mi Darko zaista dopada, tako da malo mu je teško da bude prijatelj sa mnom, jer je rekao da ga gledam čudno, ali šarim se naravno, ne. Mi smo samo prijatelji, možda malo platonska ljubav i to je to. Da, i osjećam. Što se mene kaže? Evo sad negde ja sam se našao u čudu, zato što ste se vi 10, odnosno ne mogu da kažem 10 meseci, Aleksandra, ti si bila unutra, ali kako je Darko ušao, ti si se svim snagama borila za njega i za njegovu ljubav i rekla si da apsolutno te ne zanima niti njegova supruga, ti si se zaljubila i ideš za njim i glavom kroz zid. Tako da, šta se sad umeđu vremenu desilo, da li te sputalo to što je on rekao da on želi da ostane sa Gocom, pa si promenila mišljenje, ili si samo odlučila da on nije taj za koga se vredi boriti? Pa, ako misliš u emotivnom smislu, povukla sam se skroz, tako da niti smo se čuli napolje, jeste samo jedna poruka kako je, šta radi, da li je sve okej, i to je sve, a evo ovde smo se sreli, naravno koliko bi bilo da budemo na drugoj strani i ona jedna nema razloga, druga, nema razloga, tako je. Tako da što se tiče tog emotivnog statusa, to ne postoji. Mislim, ja bih najviše voljela da Darko bude moj partner, ali je nemoguće, Darko ima svoju porodicu, tako da ja ga poštujem čak i kao prijatelj i meni je to dobro. Darko, kakav je tvoj odnos sa Gocom? Pa šta znam, već sam to rekao. Odnos, okej, odnos, koliko može da bude okej. To si mi poslednji put rekao kad smo se čuli pre 5-6 meseci. Posle svih snimaka koje je nagledala. Od toga se znači ništa nije promenilo od tog dana. Ono je haos kao da sam ja ne znam što je ovo uradio. Ali dobro, to skroz drugačije izgleda napolju i razumem. Da li je uopšte bilo kakvog razgovora između tebe i nje da vaša veza može biti kao i ranije, ili ti ona neće preći preko stvari koje su se dešavale sa Aleksandrom, ili ćete naprosto ostati u braku samo zbog dece kako bi deca imala oba roditelja? Uopšte, u čemu ste razgovarali? Prvenstveno smo razgovarali o razvodu. Dobro. Da li razvod ona rekla da će se, da li treba da se desi, ili si bio ti taj koji je predložio? Pa ne, ona je predložila taj razvod. Da se nisam složio, ne vidim razvod za to, ali nisam, ako hoćeš da se razvedeš, evo, ja sam tu. Da li misliš da će se to i desiti? Pa, za sada ne. Kakva je situacija trenutna, mislim da ne, ali šta znam. Pa ukoliko ona podnese, kako se to kaže, parnicu za razvod, je li tako? Zahtev za razvod braka, da. Hoćeš joj dati, to ide tvoja saglasnost ili... Hoću, daću saglasnost, to sam joj već rekao. Već ako želiš to... Da li ti voliš Gocu? Pa znaš kako ga, ne bi ljudi... Pa naravno da je voli. Naravno da je voli. I zbog toga, pa ne, pa moram da ga pitam, jer negde, znaš, malo mi je sve, ova cela priča mi je konfuzna, stvara mi neku, znaš, drugačiju priču u glavi. Ali moje da te pitam. Ja je volim. Ti si je toliko puta čekala na vratima da si je zavolela. Pozdrav. Drago mi je što sam kampovala ispred njihove priče, znaš kako za gostupnim ili pijem. Ti si kampovala. Doneli su mi i ručak i sve što mi je trebalo. Sve sam dobila. Znaš ti kakva je to porodica, znači, kao da gledam mog tatu, moju mamu, strica, strinu, ja kažem, Bože, samo kad bi ovaj čovjek hteo da ima dve žene, to bi bilo najbolje, ali ja sam shvatila da on za Gocu zaista voli i onda sam spakovala taj moj šator i otišla. A šta se dešava, Aleksandra, sa tvojim porodicom, brakom?
Pa ja sam rekla da još na početku da ne želim uopšte da mešam moju porodicu i moje partnere uopšte u reality. Ajde, sad se to sve završilo. Sad ne bi mogao da se nagađa da svašta nešto piše o tome i ono što jeste i ono što nije, pa onda u program da se uključuje neko da komentariše kad nema pojma o tome. Ali da, ja sam slobodna žena. Slobodna sam ženska. Ne želim uopšte da komentarišu da sam neko ko je prevario muže i tako dalje. Tako da ja sam slobodna i to je sve. A Darko, ukoliko bi se razveo i hteo da otpočne nešto sa tobom malo ozbiljnije, da li bi pristala na to? Teško pitanje. Posle svega što se izdešavalo, da li bi imala poverenje u njega i onako da staneš ispred njega i kažeš da želim? Ja ne bih prvo voljela da Darko se razvede zbog mene, samo da ne budem ja razlog. Ako se on ikada bude razveo, da ne budem ja razlog, a ako se razvede, ja ću ga onako rešetnih ruku dočekati i to je to. Naravno da da. Tako je čovjek mog života, samo što nije slobodan, to je najveći problem, razumeš? Jedina prepreka da ga ljubim i grlim jeste to što nije slobodan. Inače, da je slobodan, to bi bilo... Budi nekad iskrena, molim. Pa ja sam iskrena sad. Čekaj, Darko, gde ćeš ti, mene sad zanima, gde ćeš ti večeras da odeš? Ideš svoje kući ili ideš kod Aleksandre u stan? Svoje kući kao i uvijek. Da on mene voli, ajde, a ne volim, a znamo, on bi rekao idem sa Aleksandrom, bar da je odvezem kući, eto nešto. On samo kaže, ja odmah idem kući kod svoje žene, i tako dalje, i tako dalje. Rekam, ili dođe do 3 sata kući? Koliko je sad sat? Bore još... E, pa, znaš kako ćemo? Još sat i pol. Pa ništa. To moram pun gaz. Eto, ja sad imam sat i po samo da ga gledam i to je sve. I ko zna koji sledeći put, zato molim Boga da me u sledeću sezonu ubaca i njega da možemo da provodimo bare vrijeme zajedno. 10-11 i više meseci. Vidiš ti koliko sam ja zaljubljena u njega, koliko ja njega volim, kad sam ja spremna samo da ga gledam, ništa mi više ne treba. Samo da te gledam. Ali dobro, rekla si na početku, to je platonska ljubav. I to je više nego dovoljno, gledati me. To je najgore što je najgore. Nikad nisam imala tu platonsku ljubav, to je najgore. Unutra ti nešto sve jede, ne može. On sedi ovako pored tebe, ti ne može ni da ga zagrliš, da ga poljubiš, ništa. Kad smo kod 9. sezone, da li ćete ući u 9? Pa nismo dobili za sada. Mislim, ja nisam dobila neku ponudu, tako da ukoliko bude, naravno... 9. već počinje sutra. A dobro, ima vremena. Mi još što smo tek izašli, valjda nam treba malo odmora. Ako bude ponuda, mislim da da. Jeste se uželili spoljnog sveta? Ja, mnogo. No. Ne razmišljam ušto 9. sezona. Što najgore, ne mogu da spavam, još uvek ne mogu da se naspavam. Nekako, izađem ono na kafu, dovoljno mi samo pola sata, ljudi, gužva, ali dobro, valjda ćemo. Nadam se da neće, ako bude ta 9. da neće skoro da nas zovu. Tako. Malo onako, i koji su vam... Koji su vam planovi za kraj? Šta ćete da radite sada? Malo da se odmarate ili da putujete? Pa ne znam, ja sam planirala neki kratki odmor, tako da povešću sina i ćerku i malo ćemo da uživamo, eto da provedemo vrijeme zajedno, ipak i godinu dana, puno vremena. Tako da, gledat ću da zaista svaki trenutak. Ti, Darko, muzička karijera? Pa, baš ono pre sam rekao s tim, imam urađenu pesmu, treba da radim s podzemljom. Dobro. Se nadam za 2-3 mjeseca da ću da idem. Pesma se zove, je li snimljena pesma sve? Da, snimljena je pesma određena, samo treba se urediti spot i... Kako se zove pesma ovu? Pesma se zove Ljubavi se boji. Ljubavi se bojiš, je li se bojiš ljubavi? Vidite kako je. Pa vidim da se bojiš ljubavi. I reci mi u kom je fazonu, folk, je li tako? Pa turbo folk. Turbo folk, dobro. Nije kao ovaj kraj koji se snimljena. Dobro, hvala vam puno. Hvala ti. Ništa.